Danas sa nama pukovnik Slaviša Golubović. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. I Branislav Živanović, suvlasnik izdavačke kuće Vizantija i urednik ovog izdanja koje je upravo napisao pukovnik Golubović. Pre svega, dobar dan i dobro nam došli, momci. Dobar dan, hvala na pozivu. Pukovnik će sada da se rastopi definitivno. Smo mi časkali, pričali uoči emisije. Tako. Pa ovo, momci, meni pretenzije baš odgovara, tako da hvala vam na tome. Evo ovako, i ovog jutra je osvanulo u jednom dnevnom časopisu, nije bitno kome, javio se i pojavio se još jedan čovek koji kaže da je srušio čuveni F-117. I? Da, pa ja sam pročitao... Ko je taj po redu? To je, ja mislim, 501. Beograđanin, ili možda čak ima ih i u Srbiji, koji su srušili taj avion, odnosno gađali njega. Korektnosti radi treba reći da taj tekst nije intoniran tako da je on taj avion oborio. On navodi da su jedinice 250. raketne brigade gađali taj avion, da je avion padao i da u trenutku negde kad je već bio pri zemlji on je upotrebio svoju strelu 2 i tu vatrenu kuglu gađa i što bi rekao overio ga ili dokreće. Tako da u tom tekstu otprilike je tako napisano. Samo da kažemo još i za naše gledaoce koji možda nisu upoznati da ste vi 1999. godine bili pripadnik trećeg raketnog diviziona PVO 250. raketne brigade. Ta brigada je inače nakon NATO agresije za postignute rezultate i uspehe odlikovana ordenom Narodnog heroja. Da, sve ste dobro rekli, tako je. Tako. I, dakle, smogli ste snage i ono što je najbitnije, dakle, ostavili za pokoljenja jednu ovakvu božanstvenu knjigu Pad noćnog sokola, koja je evo doživjela novo izdanje u vašoj izdavačkoj kući, je li tako? Tako je. I hajde sad malo više, ne samo da je ona napisana na srpskom jeziku, nego ovog puta je prevedena i na ruski, je li tako? Tako je. Pa knjiga je napisana najpre na srpskom jeziku, njeno prvo izdanje je doživjela 2016. godine, izdavač je Medija centar Odbrana i ta je knjiga promovisana na sajmu knjiga u Beogradu oktobra meseca i ubrzo je kroz svega par meseci knjiga potpuno rasprodata, što govori o njenom kvalitetu. Tu smo primenili jednu specifičnu metodologiju u opisivanju tako važnog događaja. Ja smatram da tako važni događaj iz istorije Srbije, odnosno iz istorije Vojske Srbije, moraju biti opisani na način kako ti događaji zaslužuju. Pa sam se ja zato i odlučio za jedan metod koji nije baš čest u našoj praksi u pisanju o istorijskim događajima. Najčešće to bude neki memoarski tip građe ili lična iskustva autora. Ja sam ovde pribegao metodologiji u kojoj sam dopustio da pripadnici jedinice koja je postigla tako velike uspehe govore o tom događaju. I svi, ponavljam, svi pripadnici borbenih posluga koji su učestvovali u obaranju 3 aviona koje ova knjiga opisuje, govorili su o tim događajima, iznali svoje kazivanje i na kraju ta kazivanja potpisali i potpisi stoje na kraju svih tih njihovih kazivanja, što znači da je autor to zaista rekao, da to nije moja interpretacija, moja parafraza, da to nije novinarski tekst koji može biti pomalo intoniran i kreativno, tako da imamo jedan autentičan dokument koji predstavlja istorijski izvor prve kategorije. Ova knjiga inače ne opisuje obaranje samo aviona F-117, je li tako? Da. Najčešće već 2 ili 3 godine pričamo o toj knjizi i u razgovorima ili u tekstovima i novinama najčešće se pojavlja konstatacija da je to knjiga o obaranju aviona F-117. Ja sam imao sreću da budem komandir baterije za vođenje raketa u divizionu koji je oborio 3 aviona. Pa sam dakle imao dovoljno materijala da to detaljno opišem. Otprilike 40% knjige zaista opisuje obaranje tog aviona, a ostatak, onih 60%, recimo po pola, opisan je
opisano je obaranje aviona F-16 i na kraju obaranje strateškog bombardera B-2. U sva 3 slučaja upotrebio sam istu metodologiju, dakle razgovor sa živim učesnicima 1 na 1, bez toga da svaki od njih zna šta je ovaj drugi rekao. I čitaoci koji budu čitali knjigu vrlo lako će zaključiti gde je tu istina i šta se u stvari dogodilo. Naravno, pored tih izjava, knjiga sadrži i moj analitički deo šta se to desilo, kako se to desilo, koji su uzroci, razlozi, koje su slabosti, koje su dobre strane. Dakle, ovde nećete naći samo pohvale u knjizi, naći ćete i naše slabe strane koje smo ispoljili, naravno u meri u kojoj je to primereno da se opiše i prikaže. Ali većina stvari su ovde zaista proceduralno dobro urađene i to je sve opisano. Uoči bombardovanja pojavila se određena psihoza u narodu. Hoće li biti toga, neće li, prete nam, rambuje, ne rambuje, svašta se nešto događalo. Oni koji su malo bili iskusniji znali su da će se 100% desiti, jer kad se ta mašinerija zalaufa, a znali smo da je 50 godina proslava NATO pakta u pitanju, da će oni morati negde da demonstriraju tu svoju silu i moć. Međutim, naravno, kao svi zlikovci, oni su se rukovodili nekim doktrinama da bezbedno ratuju na daljinu. Mi smo gledali klince po podmornicama, majke mi klince, evo na vas liče. Ako mladi ljudi se naočare, nemojte da me shvatite pogrešno, ali kažem, mladi ljudi koji su vjerojatno završili neke škole i tako dalje, i sa džojstikom su oni vozili te svoje tomahavke, vodili ih između solitera, nama su nekoliko njih prozujili iznad glave, na Novom Beogradu živimo, i to je tako išlo. Međutim, ajmo sad vi. Međutim, šta se to... Da, vi ste odlično počeli. Znalo se da će da nas bombarduju. Pa naravno, znalo se da će da izvrše. Ovde moram da naglasim nešto što u svakom svom javnom nastupu naglašavam, a to je da su i naši ljudi na ovim prostorima od 2002. pa 3., 4., 5. koristili neke eufemizme u smislu šta se to nama desilo u stvari tada. Razumem Zapad koji je akciju nazivao ili milosrdnim anđelom Žarkovskim ili plemenitim nakovnjem, ili na svaki način su pokušali da kažu kako je ta njihova aktivnost plemenita. Čistim srpskim jezikom to se zove agresija NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju. To ne treba nikako tako zvati. Ako to zovemo raznim rečima koje umanjuju težinu tog događaja, onda će za 50 godina ispasti da smo mi u stvari tražili da nas oni bombarduju, da je to dobro za nas. Pa bilo je i čak i takvih priča. Ja to ne dozvoljavam i kategorički iznosim uvek taj svoj stav i to je jedan od razloga zašto je ova knjiga napisana. Jer to je bila naša obaveza i dužnost da to uradimo. To niko umesto nas neće raditi. Ako to ne zapišemo kako se dogodilo... Zarad istine. Zarad istine, to će se zaboraviti. Da, vi ste malo pre rekli da je se bombardovanje očekivalo. 98. godine to je trebalo da se desi u oktobru. Je tako već? Već 98. godine. Međutim, NATO pakt nije uspeo da postigne saglasnost među svojim članicama, to su postigli tek 13. novembra na jednom njihovom sastanku i to je već ulazak u zimu, što njima nije odgovaralo da se tada započne akcija, pa su to prolongirali i to se desilo u martu. Konkretno za moj divizion to je bila dobra odluka NATO-a, da mi izvršimo neke dodatne pripreme i neka dodatna uvežbavanja o kojima je tada komandant Zoltan je govorio u nekim svojim javnim nastupima. Da, mi smo naše borbene posluge dobro uvežbavali na trenažerima i to je u stvari bio ključ uspeha. Mi smo dobili malo na vremenu i u mart smo ušli potpuno spremni da 27. marta dejstvujemo po ovom avionu F-117. Pre nego što nastavimo razgovor i verovatno ćete imati mnogo pitanja, želim ovde jednu stvar da kažem. Knjiga je izašla u izdanju Medija centra odbrana. I prvo i drugo izdanje, ali sam ja kao autor izuzetno zahvalan izdavačkoj kući Vizantije i jednom od suvlasnika, gospodinu Branislavu Živanoviću, koji su prepoznali vrednost ove knjige i odlučili da izdaju ovu knjigu na ruskom jeziku. Aha. I ova će se knjiga uskoro naći na ruskom tržištu. Znate, Rusi imaju veliki broj oficira, možda imaju oficira PVO više nego što ima naša vojska ukupno.
Tako da je to nama veoma interesantno da oni pročitaju kako smo mi u stvari nekim njihovim oružjem uspeli da oborimo američke avione. Ja sam se pre neki dan sreo sa vođom ekspertskog tima koji je bio ovde na saniranju posljedica koronavirusa i poklanjajući mu ovu knjigu ja sam mu rekao čime smo mi u stvari ratovali 99. godine i da je to ruski, odnosno sovjetski raketni sistem projektovan 50. godina, urađen 60. godina i da ga oni više nemaju na oružanju. On se samo nasmejao i rekao da, video sam modele u nekim učionicama. To je upravo tako, a mi raketni sistem i danas imamo i on je borbeno gotov, spreman je, može se u svakom trenutku upotrebiti. Moram da vam kažem koliko god da je star, ubitačan je. A to pokazuje, oborili smo jedan avion, drugi avion i treći avion, pa ne preporučujem. Mislim da u svakom slučaju ni do Moskve nije stigo da je pročitao u jednom dahu, dakle, kako ste to sve uspeli upravo sa takvim naoružanjem. General Černišev se našalio i rekao je prekjuče, putujem sada u Rusiju, međutim čeka me karantin 14 dana, imam dovoljno vremena da pročitam knjigu. 2 puta. Branislave, kako ste, kaže pukovnik, da ste prepoznali nešto u toj knjizi. Međutim, mene to nesumnjivo da se moralo dogoditi da biste uopšte ušli u taj poduhvat izdavaštva. Ali, šta planirate vi sad sa tom knjigom? Da je distribuiramo od rusko tržište. Kako? Gde? U kom tiražu? Tiraž će biti, pošto, kao što je rekao pukovnik, Rusi su 10 puta, možda i 50 puta veći od nas kao država i po broju stanovnika. Veliko tržište. Planirali smo da ovaj prvi tiraž bude 10.000 primjeraka. Bravo. Jer to će biti podstrek da i dalje doštampavam ako bude bilo potrebe za novo izdanje, jer ipak ova knjiga je za srpsko tržište izašla samo 1000 primjeraka, pošto je Rusija 10 puta veća od nas, da će mi 10 puta naštampati više. Ali postoji šansa, ukoliko se pokaže potreba, da se doštampa još. Naravno se doštampa. Kada ste prvi put uzeli u svoje ruke, šta je to što vas je najviše impresioniralo? Šta je to što vas je... Reći ću vam, ja sam kupio knjigu, srpsko izdanje, prvo izdanje. Kupili? Kupili. Zato što je prvo izdanje izašlo u sadjestvu sam Ministarstvom odbrane, to je Medija centar odbrane, njihov izdavač. Kupio sam ju u Vojnoj knjižari i pročitao sam je također u jednom dahu, jer sam želeo da se upoznam sa tom materijom, pošto imam iskustva stice okolnosti u kraju u kom sam živeo, desio se jedan incident da su avioni ispustili rakete i da je bila jaka detonacija u tom području te godine, 1999. Tako da me to jako zanimalo kako taj sistem funkcioniše i radi i onda sam je pročitao. Nakon par meseci sam se pojavio na mitingu u Vlatenica vojnom, kada su pokazivali avione i PVO sistem, tu se pojavio pukovnik Glugović zajedno sa komandantom koji se pominje u knjizi, pukovnikom Zoltanom Danijem, i tu smo se upoznali, da bi kroz par godina pukovnik došao kod nas i zamolio nas da porazmislimo o objavljivanju ovog izdanja na ruski, što smo mi uzeli u obzir. I evo, ova knjiga je trebala da bude prezentovana za godišnjicu obaranja F-117, to je 27. marta. Međutim, zbog ove situacije oko koronavirusa mi smo prolongirali, a namjerno smo odabrali ovaj dan, zato što smo na današnji dan, to je treći raketni divizion je oborio strategijski bombarder B-2. 27. mart. Kakav je to datum? Pa to je za nas bio 4. dan rata koji je bio negde, to su dakle početni dani rata u kojem smo mi bili u jednom posebnom režimu na osnovu odluke pretpostavljene komande. Praktično smo bili u nekoj vrsti zasede, kao lovac u lovačkoj čeki koji čeka svoju priliku da gađa i ubije zver. Mi smo tog dana bili u određenom stepenu pripravnosti i uveče negde oko 20:30 pojavilo se na radarskim ekranima nešto što predstavlja radarski odraz aviona. Borbena posluga je postupila po svim pravilima propisanim koje smo pre toga godinama i mesecima uvežbavali, uhvatila cilj na praćenje, lansirala raketu i oborila cilj. Avion i pilot su se našli u njivi u ataru Buđanovaca. Poštovani pukovniče,
Nastavit ćemo. Nastavljamo priču sa pukovnikom Slavišom Golubovićem, autorom knjige Pada noćnog sokola, i Branislavom Živanovićem, suvlasnikom izdavačke kuće Vizantije, u čijem izdanju se upravo izdala, dakle, ovo drugo dopunjeno izdanje i izdanje na ruskom jeziku. Tako. Sad, samo da kažemo našim gledalcima koji od ovog trenutka pretpostavljaju imaju telefone na koje mogu da se javljaju, javite se, a evo ljubaznošću naših divnih gostiju, vi koji se budete javili, bit ćete u mogućnosti da dobijete jedno od ove 4 knjige. Ako razumete ruski, bit će interesantno, ako ne, onda na srpskom. U svakom slučaju, ako se javite i malo popričamo, da nam kažete neke vaše utiske o svemu ovom o čemu govorimo, dobit ćete knjigu. A ja vidim da tu ste spremili nešto. Da, spremili smo poklone i za vas. Jeste, jel? Jeste. Samo za mene. Ja bih vam rado uručio. Ajde, rado mi uručite. Evo, izvolite, ovdje se nalazi knjiga koju gledalci mogu da vide. Ja mogu ja da dobijem svoj primjerak? Izvolite. Izvolite, dragi. Čekam, samo ja možem da pogledam. Mene najviše A miriše, da. Da li postoji nešto lepše od mirisa pekare u 4 ujutru ili sveže štampane knjige? Ima poseta? Ima i posete, sad ću da vidim. Nenadu Neši Pavloviću, pošto... Kovniče, sve da kažem. Kažite. A nas dvoje zajedno vodimo ovu emisiju. Ja sam sad dobio posvetu na svoje ime. Nismo mislili na to. Nešo, imate minus od mene. Jao, zašto je minus? Pa zato što smo lepo i za Beku pripremili knjigu. Kako ću poklolenjima naučiti? Ali samo da vam kažem da i ona ima posvetu. Na tome, znači... Je tako? To je zato da se... Da, svako svoje. Da čitaš da ti ne otim, ali divna knjiga, luksuzno izdanje, dragi gledalci, ovo možete da pogledate i izblize ukoliko se javite i postanete i vi vlasnik ili vlasnica ovako jedne divne knjige, što je divno ovako opremljena, nego što je sadržaj taj koji treba. Za tako divnu opremu zaista zahvaljujem izdavačkoj kući Vizantija i štampariji Internet centar. Izuzetno dobra. Evo, gledajte, ovo je... I mora da bude, jer ovo mora da ostane za pokoljenje, kao što sam rekla, nešto što se čuva, što nije za čitanje za jedno leto ili za čitanje samo na plaži, već nešto što bi valjalo prenositi iz generacije na generaciju. Evo, prilika samo kad ste već to rekli da vam kažem da se izdanje na srpskom jeziku nalazi u velikom broju primjeraka na našoj Vojnoj akademiji gdje se koristi kao pomoćna udžbenička literatura. Ovo je zaista jedna vrsta udžbenika. Osim toga što je to jedna studija ratne istorije, što ima monografske elemente, ima elemente memoarske građe, s obzirom na lične priče, ima elemente i postmodernističkog romana, ali je svakako jedan udžbenik za stručni deo čitalačke publike, za vojnike, a posebno za raketaše. Evo, malo pre smo pričali o tome koliko je u stvari moćna ta stvar koju je vaša brigada uradila. Dakle, ne samo da ste naneli štetu NATO agresoru u vidu obaranja ta 3 aviona, već ste im totalno srušili ceo koncept, zar ne? Tako je, kad se govori o ovom prvom avionu F-117, to je bilo potpuno iznenađenje za njih, a moram da kažem i za nas. Malo pre kad sam vam rekao da je borbena posluga na radarskim pokazivačima uočila odraz aviona, uopšte nije pretpostavila da je to odraz nekog aviona nevidljivog. Na kraju, ako je odraz bio vidljiv, onda nema reči o nevidljivom avionu. Taj avion koji je oboren pao je nedaleko od nas na nekih 14 km u ataru sela Buđanovci. Avion je, njegovi ostaci se danas nalaze u muzeju, on je tu pa tu. Međutim, prema našim pokazateljima, 250. raketna brigada je oštetila trajno još 2 aviona F-117. Prema broju aviona koji su se vratili u Ameriku nakon operacije Saveznička sila, mi tvrdimo da su uništena 3 aviona F-117, što je u krajnjem rezultiralo da oni taj avion 2008. godine aprila povuku iz borbene upotrebe i on više nije letao. Ima danas neke najave njegove upotrebe u druge svrhe, ali to nije trenutno tema. Ima pokrivalica broj 2 za našu režiju. Bilo bi lepo da u ovom trenutku gledamo to o čemu pukovnik priča. Evo, obaranje aviona F-117. Da, to su detalji koji su opisani u knjizi, koji će čitaoci jasno vidjeti odakle je avion došao, koji je zadatak izvršio, kako je ušao u zonu, gde je gađan, sa koliko raketa, na kojoj visini je bio, gde je došao. I evo konačno video animacija tog
obaranja video animacije, ima ton ako može sa tonom samo. Avion je leteo, nakon izvršenog zadatka pilot je krenuo nazad, osmatrajući levo desno nije primetio ništa, mi smo lansirali raketu, on je desno kroz prozor video da mu se raketa približava, krenuo je manevar visinom ka gore, znao i sam da ga raketa mora stići jer ona je 2,5 puta brža od njega, nije imao izlaza i raketa je prišla avionu, u neposrednoj blizini eksplodirala i evo vidite došlo je do eksplozije. Ovo je prikaz kako pilot komunicira sa AWACS-om nakon iskakanja iz aviona. Vi ste to snimili? Ili su oni to dozvolili za to? Snimak konverzacije je javan i nalazi se na internetu. Ja sam samo napravio malu videomontažu da bi gledalcima bilo jasno i prisutno na koji način je pilot komunicirao sa komandnim mestom nakon iskakanja iz aviona. Sad, moramo da pričamo o nečemu što se zove rizik. Dakle, u trenutku kada se radar stavi u pogon, aj tako da kažem, ja laički počem neko ne bude oprošteno, ali će naši gledalci to razumjeti. Samo kratko vreme imate za akciju, jer oni love tako te zrake i mogu da lociraju, dakle, 10. A onda je to opasno. Rizik je sastavni deo posla svakoga ko nosi oružje, i vojske i policije. Rizik kod nas u raketnim jedinicama je izuzetno veliki, zato što način na koji mi otkrivamo i gađamo ciljeve podrazumeva korišćenje radarskih zraka. Onog trenutka kad mi uključimo naš radar osvetljavajući nebo, odnosno osvetljavajući prostor u kojem se nalaze protivnički i neprijateljski avioni, mi tada postajemo meta za sve te neprijateljske avione. Problem smo rešavali tako što smo kratko uključivali radar, na kratko da osmotrimo prostor, ne bili u vazduhu našli to što tražimo. Kratko zračenje radarom podrazumeva vrhunsku obučenost borbene posluge da u kratkom vremenu, da li je to 5, 6 sekundi, 7, uspe da pronađe. Da, to su sekunde jednako dugačke kao kod vas na televiziji. Mi smo za tih 5, 6, 7 sekundi uspevali da pronađemo te avione, da bi odmah nakon toga lansirali raketu i gađali avion. Napominjem da nakon lansiranja rakete radar i dalje ostaje uključen i mi tada postajemo meta svakog aviona protivničkog koji može lansirati protivradarsku raketu na nas. 22 lansiranja protivradarske rakete smo izbegli i evo danas ja sedim ovde sa vama zato što smo bili mudriji, pametniji, bolji od njih, jer smo sve naše radnje odradili u veoma kratkom vremenu, brzo, vešto i isključili smo radar pre nego što je njihova raketa došla do nas. Moram da kažem da osjećamo veliki ponos zbog toga, jer nismo imali tada ni S-300, daleko od nas još dalje je bio i S-400, ne znam i da li je tada još bio u akciji. Nije ni proizveden bio. Da, još nije bio proizveden. Ali S-300 nismo imali, a taj S-300 bi nam garantovao da baš neku još dodatnu bezbednost i odvraćanje, da tako kažem, ovih zlikovaca. Ja moram da koristim reč zlikovci, jer jesu. Koristite slobodno tu reč, jer to je bila zločinačka agresija našu zemlju, prema tome koji god reč da upotrebite, to je malo. To mi svi znamo i znamo da su pale te nedušne žrtve, kažem ne znam kako da se izrazim više, da moram malo da biram reči zbog gledalaca, evo poput ovog dečka od 18 godina. Kažete, koleginice. Sve smo zajedno preživljavali. Moram da kažem samo naše iskustvo koje je bilo kad je krenulo bombardovanje. Mi smo naravno kao većina išli u ta podzemna skloništa, dok nam nije dozlogrdilo, dok nam devojčica naša mala nije dobila ljubičasta usta i veliki strah je tu bio. Onda smo se odlučili da se vratimo i na naš soliter na Novom Beogradu, pošto smo stanovali gore na potkrovlju. I da se uzdamo u vaše snage. Gledali smo kako PVO dejstvuje i tako dalje, ali to je bila igra mačke. Pravilno ste odlučili, mi u toj agresiji imamo sreću što su oni imali i koristili veoma precizno oružje. Veoma precizno i imali su dobre pogodke. Naravno, kad govorimo o ciljevima koji su gađali
smišljeno kao što je recimo zgrada Generalštaba, ta zgrada Ministarstva odbrane. Vi imate Beograđanku pored zgrade starog Generalštaba koja nije gađana, ali gađana je zgrada vlade, gađana je zgrada starog Generalštaba. Imate Toplanu koja je gađana sa 3 krstareće rakete i pritom nijedna od njih nije pala na naseljeni deo blokova u Novom Beogradu. Dakle, tu smo imali sreću. Sve one druge stvari koje oni zovu kolateralnom štetom, to uopšte nije kolateralna šteta, to je namerno gađanje civilnih ciljeva. Da li je tu pitanju kineska ambasada, da li je bio voz u Grdelici, tu nema kolateralne štete, to su sve namerno gađani ciljevi, a njihova objašnjenja su bili da je to, eto, ima i neki razlog zašto je ta raketa pogodila neki objekt, zašto je pogodila bolnicu Dragiša Mišović i tako. Koliko je bilo aviona na našem nebu? Mnogo. Taj broj ne može se tačno ustvrditi. Ima u našoj statistici tamo koliko su letova ostvarili, koliko su ubojnih sredstava, ali to su sve okvirni podaci. Ono što je sigurno, a to je da u nekim trenucima smo mi na radarskim pokazivačima na širem području Beograda vidjeli i po 50-60 aviona. Kako to vas pita? Znate, to je izuzetno teška slika kad vi sedite u borbenom sredstvu, u kabini raketnog sistema, bilo da je to raketni sistem Neva ili da je to Kub, uključite radarski pokazivač, a ne smete da ga uključite jer vidite 50 aviona. Onog trenutka kad se vi uključite i vi postajete meta bar trećine tih aviona i mogu da vas gađaju. Dakle, mi smo morali da kompenzujemo svoj hendikep u smislu slabo naoružane vojske time što ćemo koristiti pamet i srce. Oboje smo iskoristili i eto vidite, moj divizion, 3. raketni divizion vodi protiv NATO 3-0. Drugi deo knjige posvećen, nekako je knjiga podeljena na 3 dela, ali tako, prvi deo je posvećen upravo obaranju F-117, drugi deo je posvećen obaranju aviona F-16. Tako je, 2. maja iste godine jedna druga borbena posluga iz našeg sastava noću u 2 sata i 8 minuta izvršila je gađanje na cilju vazduhu. To je avion F-16 sa 2 rakete Natalija i Živadinka. Grupa od 4 aviona, da, vidite šemu borbene posluge kojom je komandovao major Boško Dotlić. Grupa od 4 aviona krenula je u lov na jedinicu koja je oborila F-117. Tražila je tu jedinicu mjesec dana i konačno je našla. Krenula je u provokativno dejstvo, iziskujući naše zračenje. Mi smo bili dovoljno vispreni i pametni. Vidite na slici današnjeg komandanta brigadnog generala Tijosava Jankovića, koji je tada, pored ostalih članova borbene posluge, imao jednu veoma važnu ulogu, a to je avion koji je leteo ka nama vukao je radarski mamac, što je stvaralo mogućnost da borbena posluga pogreši. Evo vidimo ponovno. Da, to je general Janković. Šta to znači? Malo nam pojasnite to, radarski mamac. Sad ću vam objasniti. On tada kao potporučnik sedao je na jednom od najvažnijih mesta u borbenom sredstvu, a to je oficir za vođenje koji prvi uočava cilj nišanskim radarom i kad uoči cilj on mora da izvesti šefa smene, rukovaca gađa i da kaže da, uočio sam cilj. Međutim, taj avion je vukao za sobom negde na 150-200 metara jednu malu spravu veličine litarske Coca-Cole koja kad naš zrak bude usmeren ka njemu, reflektuje zrak koji je prilike iste veličine ili malo veći od aviona, što predstavlja neku vrstu varke ili prevare za borbenu poslugu koja može u tom trenutku da kaže da, baš je ovaj cilj radarski veliki i pratit ćemo njega. On kao vešt oficir za vođenje, iako mlad, bio je dosta vešt oficir za vođenje, uočio je razliku između aviona i radarskog mamca i svoje operatore je usmerio upravo na avion. A ne na mamac. A ne na mamac. Lansirali su raketu po komandu rukovaca gađanja. Ono što je i pilota zbunilo, on je 2/3 leta rakete do njega smatrao da raketa leti na mamac koji on vuče. I zbog toga je on nastavio let. Međutim, u trenutku kad je to već bilo raketa sasvim blizu, on je pokušao nekim manevrom da izbegne tu raketu, nadajući se da će ona da pogodi mamac i nažalost nije uspeo. Raketa je pogodila taj avion i oštetila ga. On nije pao odmah tu na istom mestu kao što je F-117, nego jako oštećen nastavio je da leti sa svim naoružanjem koje je imao i pao je na padinama Cera u selu Nakučani. Evo sad ćemo da vi to malo i pogledamo, zahvaljujući našoj dobroj režiji. Je tako režija? Dobra. Da vidimo lansiranje, tako je, rakete sa poligona. Da, ovo je primjer lansiranja, kako izgleda jedno lansiranje rakete. Ovo je poligonsko gađanje.
znači u mirnodopskim uslovima gde borbene posluge proveravaju svoju obučenost. Pa za gledalce koji to nisu videli, ovako izgleda lansirna rampa raketnog sistema Neva na kojoj mogu da stanu 4 rakete. Svaki avion se gađa po pravilu gađanja sa 2 rakete, čime se povećava verovatnoća uništenja tog cilja. Znači, ako uspe avion da izbegne prvu raketu, ovak će ga drugo najverovatnije stići. Kuriozitet naš je da smo mi i avion F-117 i F-16 oborili sa jednom raketom. Ja to sa ponosom govorim, bez obzira što oni kažu da je to sredstvo, savršeno sredstvo, da je avion F-117 napredna tehnologija, 4. ili 5. generacija aviona, pokazali smo da ga možemo srušiti jednom raketom. Čekajte, gde završi F-16? On je završio na padinama Cera u selu Nakučani u zaseoku Marjanović. Ja sam bio kod gospodina, da, Marjanovića i preziva. Iza njegove kuće na jedno 150 metara u jednoj šumarku koju oni zovu Ždralovac. Njemu je avion prešao preko krova i zario se u šumu. Šta je bilo sa pilotom? Pilot se katapultirao ranije i on je iskočio u selo Sinošević. Po njega su došli nakon oko 2 sata, spasilački tim i izvukli su ga i odveli. Njegovi? Tako je, kao što su to uradili i sa... To gledamo u filmovima, akcija. Pa to je normalno. Znači, to radi spasilački tim koji je obučen samo za to i to su momci koji će žrtvovati svoj život, njih 6, 8, 10 ili 15 da izvuku jednog pilota. Pa jeste, ali taj jedan pilot, ajde sad gledamo iz drugačijeg ugla, puno vredi, mnogo je uloženo u njegovu edukaciju. Uloženo, znate, zarobljenik uvek je zarobljenik i nijedna vojska ne dozvoljava, učinit će sve da zarobljenog vojnika, pogotovo oficira, izvuče sa te teritorije. Svašta zna. Ovde moram posebno da naglasim ko je bio čovek koji je upravljao avionom F-16. Tada je bio komandant skvadrona i bio je potpukovnik David Goldfein. Taj? Da. Danas je on komandant vazduhoplovstva Sjedinjenih Američkih Država. Ajde. Vidite koliko je napredovao. Ali ja kad god poredim to, onda i mi kažemo, imamo i mi pandam toga, imamo generala Jankovića koji je komandant 250. raketne brigade koji ga je oborio. Tako da Da li postoji ta komunikacija? Upravo to. Pa između koga? Pa između tog što je rečeno američke vojske i ovog našeg koji nije. Sad ću da vam kažem. U ovoj knjizi, za ono što gledalci koji to već nisu videli i čuli, ja sam mnogo o tome govorio i ranije, ja sam uspeo pored 40 intervjua sa mojim pripadnicima našeg sastava da napravim i razgovor sa pilotom Dale Zelkom. I on je ovde u knjizi. Pa to ćete pročitati šta kaže, on je odgovorio na neka pitanja koja su meni bila interesantna i poslužila za da, apsolutno da, pristao je na razgovor. Je ga sramot? Pa ne bih ja govorio o tome, mi smo govorili kao profesionalci, ja kao raketaš, on kao pilot i nismo govorili o tim stvarima, govorili smo o tome kako je to izgledalo iz njegove vizure kad je video 2 rakete da lete. On je rekao da, video sam 2 vatrene kugle da lete prema meni, znao sam da će me stići, imao sam eventualno nadu da će me možda promašiti, ali brzina aviona je podzvučna, brzina rakete 2,5 puta veća od njega i nije bilo šanse da bude promašen. Što se tiče pilota Goldfeina, činili smo i tu neke pokušaje da uspostavimo kontakt sa njim, međutim, za razliku od njega, on je u službi i njegova ograničenja su mnogo veća od Zelka koji je penzionisan i koji je mogao da govori, ali i Zelko je takođe vrlo profesionalan i govorio je na način koji je primeren za jednog vojnika, da može da govori samo o stvarima koje su, da kažem, za javnost. Nije on iznosio nikakve detalje koji kompromituju njegov rad ili njegove borbene radnje, prosto govorio je uopšteno. Ali s obzirom da sam ja pratio njegove izjave i u drugim časopisima, stranim, brazilskom jednom časopisu, i to je meni poslužilo da izvučem određene zaključke koje on nije rekao, koji su definitivno istiniti. Sad, treći i posljednji deo knjige zove se Gađanje pod velom tajne, a ono se desilo, dakle, upravo na današnji dan. Je to priča o bombarderu? Da, na današnji dan desio se za nas jedan veoma, veoma važan događaj. U noći u 0:12, znači 12 minuta posle ponoći, borbena posluga je uočila potpuno rutinskim postupkom koji je u prethodno 2 slučaja na svojim radarskim pokazivačima odraz aviona koje je
malo bio neobičniji od drugih, odnosno bio je malo veći. Rukovalac gađanja je tada komandovao borbenoj posluzi i postupili su potpuno po proceduri kao što i prethodna dva. Izvršili su gađanje i prema pokazateljima u stanici za vođenje raketa, prema instrumentima, 2 rakete su pogodile cilj. Međutim, cilj je nastavio da leti i negde na 106. kilometru od naše pozicije izgubio se njegov radarski odraz. U prva 2 slučaja, aviona F-16 i F-117, ostatke aviona smo našli na našoj teritoriji, mi raketaši tada to priznajemo kao potpuni pogodak. U slučaju ovog aviona tvrdimo da su ostaci tog aviona pali na teritoriji jedne od susednih država i nama nije bio omogućen pristup tom delu teritorije da bi doneli jedan deo tog aviona, korpus delikti, da imamo kao dokaz. Godinama mi izučavamo taj događaj i ja sam se, radeći ovu knjigu, posebno posvetio tom događaju koristeći razne izvore otvorene informacije na internetu od entuzijasta, od drugih ljudi koji se bave tom problematikom, od izučavanja proizvodnje tog aviona, broja komada aviona, broja motora, rezervnih delova za taj avion i napravio jednu izuzetno kvalitetnu analizu koja će biti interesantna čitaocima koji se bave ovom problematikom koja je interesantna. Ja tvrdim sa veoma visokim procentom da smo mi te noći oborili strateški bombarder B-2. O kom avionu se radi, to će čitaoci pročitati, pošto su oni imali više od 20 komada i svakom od tih aviona su dali ime po jednoj od Sjedinjenih Američkih Država i oni danas imaju manjak taj avion, odnosno imaju manjak bar 2 aviona, jer su jedan izgubili ovde u neposrednoj blizini naše granice, a drugi su izgubili na ostrvu Guam u bazi Andersen kad je poleteo avion i kad je pao. Da reći ću samo par detalja o tome, malo da zaintrigiram čitaoce koji to budu hteli da pročitaju. Ja tvrdim da je pad aviona u februaru 2008. godine bila samo maska za pad aviona koji je pao 1999. godine. Ja sam tamo naveo detaljno koliko su aviona proizveli, koliko su aviona imali u borbenoj upotrebi, koliko je danas aviona borbeno kodirano i spremno za letenje, koliko su imali testnih aviona, gde je završio jedan testni avion raskupljen u 6 delova i prebačen u muzej, a gde je završio drugi testni avion koji je pao na ostrvu Guam. Smatram da je tu napravljena jedan dobar scenario za pravdanje svojim poreskim obveznicima, gde se desio pad aviona 1999. da je to u stvari bio taj pad aviona 2008. godine, ali ovo sam vam rekao na suviše jednostavan način. Priča nije komplikovana, ali je veoma razumljiva ukoliko se svaki detalj pročita, jer ja sam na tome radio posebno zajedno sa, svojim prijateljima koji su mi pomogli da dođem do nekih činjenica koje su javne. Nema tu ničeg tajnog, nismo mi zavirili nigde gde to ne sme da se pogleda ili vidi. Postoje entuzijasti, postoje spoteri oko svih aerodroma koji prate letove, prate događaje i ja tvrdim u velikom procentu da je avion koji je pao 1999. godine od pogotka naše 2 rakete u stvari pokriven sa avionom koji je pao na ostrvu Guam 2008. godine, da bi se jednostavno pokazalo da im jedan avion fali. A što se tiče tih oznaka koji često nalazim na forumima, nije to ovaj avion, nije to onaj avion. Ja ću to vrlo lako demantovati. Za jednu noć u hangaru prefarbate sve oznake aviona i nazovete ga ovako, i serijski broj i šta god hoćete. Sve to zavisi od propagande i šta želite da postignete u određenom trenutku. Dakle, da li je to duh Misurija, da li je to duh Kanzasa, to u ovom trenutku uopšte nije bitno. Ja tvrdim da oni su izgubili 2 aviona, jedan našom raketom, a jedan njihovom voljom, zato što su odlučili da ga sami naprave da tako, što sam ja u knjizi naveo, da poskoči na pisti, poleti, padne. Njihova 2 pilota se katapultirala na aerodromu i ima tu mnogo pokazatelja. Zašto je taj događaj potpuno neobičan? To je baza u kojoj se ne može tako lako prići, a mi imamo snimak pada tog aviona. Imamo neke ljude koji su tu. Za nas koji se bavimo analitikom tog događaja ima mnogo stvari koje ukazuju da je to namerno javnosti tako pokazano. Na kraju, kad padne avion, vi uvek imate nekakve fotografije tog aviona, nekakvu komisiju koja to istražuje i tako.
o tom avionu nema baš ništa. Ja. I tako. Jako mnogo detalja o tom je napisano i ja predlažem onoga koga to interesuje neka uzme da to lepo pročita. I to se desilo, izvinite, upravo na današnji dan i nama je to značajno 21. maja 1999. godine. Sad nešto da i pitam i zamolim. Izvolite. Zašto ili da li razmišljate o izdanju na engleskom? Ono je Američkom engleskom? U izradi. Znate, to je malo razlika, engleski i američki engleski, na američkom engleskom. Znate zašto? Kažete. Pa da im onako malo vrati. Vratit ćemo ih. Pa znate kako, da ponudimo i njima razumljivom jeziku da pročitaju ovo što je strašno važno i da na neki način, eto ja kažem, da ako suptilno uzvratimo udare. Se slažete? Ja ću sad da vam dam odgovor na pitanje i vas će odgovor obradovati, naravno. Mi smo se već dogovorili šta ćemo da radimo u budućnosti. Prevod knjige na engleski je stigao otprilike do pola. Znači, radimo detaljno i temeljno. Molim vas. A imam još jednu stvar koja mnogo više raduje. Mi smo se već dogovorili o štampanju knjige na kineskom jeziku. Jer imate predgovor u knjizi. Tako da, ako otvorite knjigu, pronaći ćete predgovor na ruskom jeziku i predgovor na kineskom. Srpsko izdanje knjige sadrži predgovor na srpskom i predgovor na engleskom. To je najava onoga što će se desiti. Bravo, jedno je za naše prijatelje, a jedno za ove druge. Ja često kažem kad govorim o ovim događajima da svemu onom što je dobro i lepo, prijatelji će se radovati, a ne prijatelji nek se češljaju po glavi, Pa zaustavili ste im stravičnu industriju, oni su planirali vjerojatno da to krčme, da to prodaju, jer konačno ovaj poligon ovde je trebalo da pokaže tu tehnološku superiornost, pogotovo kad je vojna industrija u pitanju. Na neki način oni su trnu oko i ovim našim prijateljima, i jednima i drugima, i Rusima i Kinezima. I onda je to ta neka vrsta utakmica, je tako da kažem, a gde ste vi odigrali ključnu ulogu? Jeste pomrsili račune? Upotrebili ste jednu reč koja je savršena za ovu situaciju 99. To je bilo poligon. To je pozorište, teatar za ispitivanje svih vrsta oružja, naoružanje i vazduhoplova i ubojnih sredstava. Pa F-117 je upotrebljavan i ranije na drugim ratištima, ne toliko mnogo, ali upotrebljavan i u Iraku, ali tamo nisu imali nikakav odziv o tome da li je avion uočen, da li je, pogotovo nije ni jedan oboren, a da li je uočen, to je pitanje. Vi ne razlikujete avion stealth tehnologije od drugog aviona, tako da je pitanje posluga radarskih sistema da li su nešto uočili. Kod nas su i naše jedinice vazdušnog smatranja i javljanja i raketne jedinice uočile te avione i što je kao rezultat donelo da mi taj avion oborimo. A druga stvar, avion B-2 je prvi put upotrebljen u operaciji Saveznička sila u Saveznoj Republici Jugoslaviji tada. Prvi put u borbenim dejstvima. I oni su imali na raspolaganju jedan broj aviona i koristili su 50 i nešto letova sa oko 55 pilota za sve to vreme. Taj avion je dolazio direktno iz Amerike, nije imao svoje baze za sletanje. Da, on je tamo poletao? On je tamo poletao, praktično krene u prepodneva da bi došao uveče, izvršio zadatak pa se opet vraćao tamo. Da, naravno. Imamo još jedno uključenje. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Odakle nam se vi javljate? Iz Beograda. Slušamo vas. Ja sam uvek bila ta koja je branila svoju vojsku i nikad nisam dala onima koji pričaju da je naša vojska izgubila rat. Ne, naša vojska je dobila rat časno i pošteno. Želim primerak knjige i gospodin pukovnik da mi prokomentariše samo koliko je ime recimo povezano za ono Buđanovci, za pad aviona, koliko je ironično sve to i koliko su nam Amerikanci zapamtili to što smo im uništili proizvodnju tako moćnog aviona, pa da nam se možda na neki način oni to ne zaboravljaju, da se ne osvete. Hvala puno i prijatno. Ostavite podatke. Ostavit ću podatke i hvala unapred. Hvala vama. Da ne uvredi meštane sela Buđanovci, avion je završio upravo tamo gde mu sleduje prema imenu tog sela. A što se tiče koliko su nam Amerikanci kako su reagovali, pa oni nam to neće nikad oprostiti. Neće. Neće nam to nikad oprostiti i
mi osjećamo i danas posljedice, osjećat ćemo još dugo posljedice. Jedino preko Melanije nešto da završimo, pošto i to je jedino vi ako možete nešto da rešite. Pa ne, ja, koleginica, ona ima tu... Dobro, ako ima nekakve dobre veze. Jednu rečenicu samo moram da vam kažem, samo kod ovog aviona B2 kad smo. Oni se opiru već godinama da je taj avion uopšte srušen, oboren, pogođen. Neće priznaju. Pa dobro, onda neka odgovore na pitanje zašto od tog datuma avion do kraja rata više nije letao. Dakle, da postoji jasan razlog. Iz emotivnih razloga, niste to... Pa dobro, verovatno ste vi u pravu. Oni su se brinuli da taj ne naudi našoj deci. Ako budem radio dopunu treće izdanje knjige, ja ću... Pa milosrdni anđelo, pukovniče, pa to je... Tu se krije ta tajna. Oni su želeli da ne naude više nikome, pogotovo ne s tim tom olupinom od B2. Tako je. Tomu Krdosijom. Imamo još nekoga na vezi. Hvala, dobar dan. Dobar dan. Odakle nam se vi javljate? Iz Beograda. Slušamo vas. Vojn iz Beograda. Slušamo vas. Želeo bih da postavim pitanje našem heroju, raketašu, hipotetičko. Njegovo mišljenje o nevidljivosti F-22 Raptor koji Amerikanci mnogo hvale i koga neće da prodaju svojim saveznicima, a evo pre neki dan je pao jedan. Eto, samo toliko. Ostavite podatke za knjigu. Za knjigu. Da. Hvala na pitanju, razumeo sam pitanje. Vidite šta smo mi 99. godine pokazali. Da se svaka zemlja može suprotstaviti NATO agresoru, da se svaki avion može gađati i oboriti i da nema nevidljivih aviona. Bravo, dovoljno. Mogu i sada da konstatujem da i F-22 spada u grupu aviona stealth tehnologije, odnosno aviona smanjene radarske uočljivosti. Dobrom obukom posada raketnih jedinica, veštinom u korišćenju raketnog sistema, ako avion uđe u zonu, može biti vidljiv i može biti oboren. Zašto smo mi oborili F-117? Zato što on nije nevidljivi avion, nego je avion smanjene radarske uočljivosti. Naš hendikep tada da imamo raketni sistem kratkog dometa naterao nas je da pustimo avion duboko u zonu da uđe i tada je mogao da bude i od stakla i od staklene vune ili od plastike, bio bi uočen. Svi avioni koji se danas rade, bilo ruske proizvodnje, bilo američke proizvodnje, u određenim uslovima i profilima leta bit će radarski uočeni, a ako budu radarski uočeni, mogu biti oboreni. I ne treba zaboraviti da korišćenje raketnih sistema ne podrazumeva samo korišćenje radara u otkrivanju, nego i drugih sredstava kao što su optoelektronska sredstva, bilo u vidljivom delu spektra, bilo u infracrvenom. Dakle, avioni mogu biti otkriveni i pogođeni bez obzira da li su rađeni u stealth tehnologiji. Eto, dođeli smo do kraja današnje priče. Mogu da vam kažem Slaviš? Da, naravno. Dragi prijatelji Slaviš, hvala vam što ste došli. Hvala vama što ste me zvali, meni je bilo izuzetno zadovoljstvo. Ja volim da pričam o ovoj knjizi i kad god ste u prilici, kad imate povod, pozovite, razgovarat ćemo. Svakako ćemo to da učinimo, a pogotovo kada, sad mogu i vama kažem Branislava, kada budete završili to štampanje na engleskom, pa na kineskom. Ja bih samo da iskoristim još jednom priliku da se zahvalim gospodinu Dragiši Živanoviću, vlasniku izdavačke kuće i njegovom sinu, gospodinu Branislavu Živanoviću, koji su zaista prepoznali vrednost ovog dela i mislim da ćemo uspeti da široku čitalačku publiku na ruskom jezičkom području, to su Rusija, Belorusija i ostale zemlje, upoznamo sa svim ovim događajima. Na kraju ima jedna važna stvar, na samom početku ove knjige crvenim slovima piše da smo sve to uradili srpskim srcem i ruskim oružjem. Divno. Hvala vam još jednom. Besredno hvala i na ovim poklonima. Imamo 2 dece, dakle u amanet ćemo svakom ostaviti za pokoljenje. Hvala i vama. Tako je. Hvala vam puno.